Ćao, ja sam Isidora, iz Beograda sam. U životu onako mnoge stvari me zanimaju, tako da sam između ostalog i jogu isprobala pre sigurno više od 20 godina, ali pre 10 godina sam došla u Surya studio, na svu sreću u mojoj ulici su radili, tako da sam uživala u tim časovima joge i prvi put kad su objavili da će održati kurs za instruktora joge, ja sam se prijavila i verujte mi, to je ovako jedno divno iskustvo. Profesori, naši učitelji u stvari su nesebični, daju nam onako svo znanje koje oni poseduju. Stekla sam nove neke prijatelje čak i na tom kursu. Divno smo se zabavljali, smejali, radili i naučili sve. Ja se danas ne bavim tim poslom, znači nisam instruktor joge, ali mi dosta znači u mojoj praksi, pošto i dalje vežbam jogu u istom tom studiju. I ono što je dobro kod tog kursa, što se meni makar svidelo, jeste da smo mi prošli sve pravce. Tako da smo naučili o svim pravcima ono što treba da se zna, sva poravnanja i u suštini onome kome šta odgovara, ko je naklonjen kom pravcu može i da se usavršava kasnije. Na tom kursu možete očekivati dosta rada, dosta puno znanja, mnogo i smeha, zabave, druženja i iskreno mislim da je za svakoga taj kurs. Nije više ni bitno ni koliko godina imate. Na našem kursu je bila naša koleginica koja je sada, evo, posle tog kursa objavila i 2 knjige kako za stariji mogu da vežbaju jogu, tako da li imate 20 ili 70, 80, nije bitno. To je jedno divno iskustvo. Tako da za minimal jogu sve preporučujem.